Zvezda na 24 sata. Kuhvar, prvo uzmete paradajz ovako i ovako ga ubodite čisto za dobrodošlicu. E sad, jaja ćemo mutiti ovdje. Poenta je da se jaja razbiju na najbrži način. Ako upade neka ljuska, nema veze, može da stoji. Zato što je ljuska... Ovo me zabolilo sad. Evo zviću ovako u ljuskicu. E. Zato što to ljudi ne znaju, brate, ljuske su mnogo zdravi, zdravi od jaja. To je žumanci i belanci. Samo da znam. Onda uzmete malo, promučkate. Ali sa sve ljuskom. Znači, poente u ljusci. Znači, ovako, znači, da bude veličina ovaj, uveta od novorođene koale. Znači, to je ta neka veličina. Ja. Može i paradajz isto subaciti zajedno sa tim. Up, gde ćeš? Gde ćeš bez sine kad sam tek počeo se derem? Malo pahradajza. Ali sve zajedno ide, ne ide ništa odvojeno, kao salata odvojeno, to je sve u jednom. Znači, tri u jedan. Paradajz, jaje i ovo, i kako se zove, šunka, zajedno idu vamo. Tri u jedan. Tri u jedan. Još malo pahradajza. I bit će spremno za ugljenice. Znači, jaja na degerativni način. Evo, pogled kako ti izgleda. Uzet ćemo malo, šta je ovo, zimzeleni peršun iz Obetske bare. Malo peršuna. Šta je ovo, so. Malo iz soli rokneš. Šta imaš ovdje, vidimo. Može jedan pomfri da se ubaci tu. Ali na tri dela ga pogleda. Sad je to spremno za ugljenisanje. Evo vidite kako to izgleda. Majke, bake, žene, gledajte, učite. Posle da kažu da nisam spreman da budem domaćin. Evo, sad ćemo da sačekamo samo da se to zapeče, ali ono baš pošteno da se zapeče. Poenta da paradajz na kraju bude kao patlidžan. Taj neki fazon. Znači crn, šunka isto. Od jaja, da ostane samo ljuska. Uvruće je. Dok to sačekate, možete dodati da se istuširate, da pročite neku knjigu, lektiru. Da završite fakultet ili tako nešto. Taman dok to zagori, uf, ole, vruće je. Kakva lepotica. Kakva bombonca. Bombonca. I ovo će morati da proba Daniel, naravno. Pošto sam ja alergičan na jaja i paradajz i šunku. Ovo će Daniel probat. Manje posla kad je suknja kraća, mini, mini suknja u modu se vraća. Manje, manje posla kad je suknja kraća. Dođi, dođi mala da ti uzme meru, veruj, veruj meni starome šnajderu. Ja se priznojio, ali dobro, šta će? Ako imate neki dodatak, ubacite tu šta mi je pri ruci. Da ću imamo što ima još ovdje. Chili. Pa chili peppers. Daniel ima da pođe še prste.
nama na usluzi stojim. Ja sam Schneider, sve pomeri krojim svim ženama. Sad, evo, ovo, sad je najbitnije. Znači, svaki normalan čovjek bi sad ovo skinuo. Ali jaja na degerativni način ne smije sad da se skidaju. Evo vidite kako Paradajz već počeo da se skuplja. Vidite. Dobio neke pegije, nešto ono. Ali šunka se nešto ne da, ne znam zašto je. Neće da zagori lepo. Paradajz je već počeo. Evo, već je to. To je taj uskoro, evo, pogledajte. Vidite kako se puši. Sad će to biti bombonice sve. Znači, ako imate neku ribu, nešto ono, i ne idemo od ruke, pozovete na večeru i napravite jaje na degerativni način, bit će vaša sigurno. Ako bude palo u nesvijest, vaša je sigurno. Ovo je pri kraju, ali pošto ljudi ovdje imaju posla, ja moram da prekinem ranije, ali da znate, znači, treba da bude još crnije. Znači, još crnje, ovo je neka zlatna boja, pa evo povedi. Evo, ovakva treba da bude. Svaka šunka treba da bude ovakva. Jedva čekam na Danilova propa. E sada, pošto si divna jaja spremio, imamo jedno specijalno iznenađenje i zadatak za tebe. Izvoli, Đuriću, objasni momku o čemu je reč. Zvezda na 24 sata.